Stavaj si lud, ladno je! Pa da, ma. A šta ako dođu iz roka i nas ne pitaju za kasetu uopšte? A? Pa nek dođu, nek dođu, nek dođu, bre! Da dođu, ma, moje ekipicu na crtu! Da vidimo, bre! Da vidimo, bre! To je, pa to bile, ladari! A, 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 a! Pičke! Pičke! Šta ti je, bre, čovječe? Ima film po ovome da snime seriju, ima strip album sa sličicama, da. Evi igricu. E, sad će dođu Simke. Pa ćemo da to tretiramo. Malo ja, malo on. Pa ćemo da se takmičimo ko može bolje. Sve u svemu, ja da sam na tvojom mjestu ja bišao. A voliš da se slikaš, a? A? Jesi provalio ko na filmu? U sred bela dana, dobar dan, dobar dan, otmit. Pa jurnjava po gradu, pa sladoled. A ekipa otkinula. Sad će se okupe pa će bude... A? Boli nas pa. I onako ćemo svi na kraju da geknemo. A, pa nema frke, naći ćemo se. I onako se vozimo. Šmigle si ti. Pa de si šmigle, jajaro? Šta se radi? Oživ sam se ustao. Sledi da si tako zajedno. E vi klinci, da se to sad kučite, s tim pištoljima bolje skinete patike. A prej, Evropa, jezici, muzeji, odrešta. Ne seri. Šta, dođemo ovde, pa na televiziju, a? Kenjam, svi me gledaju. Rolex, Mečka, Odelo, Zlatan sad, a? Jebi ga. Pa i sad. Ajde, radimo. Jednom kad poludim, imam ovog švabu da ubijem. Kog švabu? Da. Puno ture se ovog čekiranja. Koji ti je, bre, mali, šta se širiš? Prekličaj kako si pevu muri, mamu ti jeben, kako su pali čaki raši i glavanja. Ko je bila tasta, ko je tasta? Ti jeben, ko stoji za tebe, ko te čupa iz mardelja? Ko je naručio posljednjih pet ubistava u gradu? Mamu ti jeben! Koč, znaš koliko sam jak, pa sve ću da vas postavim ovdje, bre, pendajte za motore, sve ću da vas postavim. Čuti malo, bre. Izvini, Bajan, može, jebi ga. Puši, kurac. Puši, kurac, ode palac. Šta ću ti to? Malo da se snimamo, pa da gledamo kad budemo matori. Ej, gdje si, Fantom? Slušaj, dođi gore, ima opasna akcija. I šta sad, mali? Pa ništa. Zezanje.